Nikola Radišić. Nikola, kaži nam koliko dugo će biti izloženo telo patrijarha u crkvi? Telo patrijarha biće izloženo u Sabornoj crkvi sve do sahrane u četvrtak, tako da će svi oni građani koji budu želeli da mu odaju poštu moći to da učine, dakle, do četvrtka ujutro. I u ovom trenutku, kao i ostalom od juče u 3 posle podne, kada je telo patrijarha donet u Sabornu crkvu, ovde se okuplja veliki broj građana i u ovom trenutku ih je nekoliko hiljada koji čekaju na svoj red da uđu u Sabornu crkvu i odaju poštu pokojnom patrijarhu. Ispred, dakle, same crkve nalaze se dve knjige žalosti u kojoj građani mogu da se upišu, a napolju mogu i da upale sveće ukoliko to žele. Ljudi koji smo zatekli ovde dolaze iz svih krajeva Srbije, dakle i sa juga, iz centralne Srbije, iz Vojvodine, čak smo zatekli i neke ljude koji su stigli iz Republike Srpske kako bi odali počast pokojnom patrijarhu. Za sada je sve potpuno mirno, dakle policija je ovde, ali apsolutno nema razloga da reaguje, isto i sa hitnom pomoći koja je takođe nije imala razloga da reaguje, jer se ne čeka dugo, a i vreme je pogodno za to, čeka se otprilike oko sat vremena da bi se stiglo na red. Takođe, ulica ovde ispred Sabrane crkve je zatvorena za saobraćaj, ali su sve okolne prohodne, tako da svi oni koji žele da dođu do ovde imaju načina da to urade. Pomenuo bih samo još da je jutro su u 8 sati održana liturgija i da je njoj prisustvovalo nekoliko stotina građana. Oni naravno nisu u ovom trenutku ovde, ali evo pogledajmo šta kažu oni koje smo zatekli pre nekih sat vremena ispred Sabrane crkve. Šta je za vas predstavljeno prije? Dubokog poštovanja koje sam osjećala prema njemu. On je ličnost koja zaslužuje sve ovo. Malo pre je jedan klinac dok je prolazio, klinac sa 4 godine, je rekao koliko ovaj čovjek ima prijatelja. Mislim da na to ne treba ništa da se dobi. Samo odakle si, ili si dugo čekao? Iz Zvornika, iz Republike Srpske. Od prilike sat vremena, nisam dugo. I iz Zvornika si došao do ovde sam zbog ovoga? Da. Zbog čega? Pa zbog da dam počast patrijarhu. Ja sam ovde čisto da zadovoljim svoju dušu. Eto, čisto radi sebe, radi svoje dece, a za mene je on oličenje srpstva, pravoslavno. Pa prosto osjećam unutrašnju potrebu da treba da odam počast patrijarhu. Ne čekamo dugo, lepo je sve organizovano, tako da je sve pod kontrolom, sve u najboljom redu. I najvažnije je da smo u molitvi sa Bogu prema, znači za spas duše našeg patrijarha, i ako Bog da, da i on pred Bogom se zastupa za naše duše. Bog mog Pavla, volim ga više nego išta. On je toliko dobar. U crkvi sam i ovde dolazila i gde je bio saborno, ovo je saborna, pa u manastir gde se sahranio i tamo sam bila i svugde. Nikola, detalje sahrane danas je saopštio episkop Bački Irinej Bulović. Patrijarh će biti sahranjen u četvrtak u 13 časova. Da li se zna kada počinje liturgija i kako će izgledati ostatak ceremonije? Da, detalji su poznati u ovom trenutku jer je odbor zasedao danas i doneo konkretne odluke. Naime, sve će početi u 7:30 ovde u Sabornoj crkvi gde će biti čitano opelo. Nakon toga se kreće peške ka hramu Svetog Save gde će u 11 sati biti održana liturgija i nakon te liturgije kreće se lagano ka manastiru Rakovica gde će patrijarh Pavle biti sahranjen. Sahrana je zakazana za 13 časova. Brojni gosti će prisustvovati sahrani, ali njihovi imena još uvijek nisu saopštena, tako da ćemo i to znati naknadno. Patrijarh će biti sahranjen u manastiru Rakovica po svojoj želji. Dakle, on je još za života izrazio tu želju, a to je napisao u testamentu, dakle, da bude tamo sahranjen, a takođe po njegovoj želji Srpska pravoslavna crkva je uputila apel svim građanima koji budu želeli da prisustvuju sahrani, a to je da ne donose vence. Patrijarh je naime želeo da se to ne čini, već da eventualno novac koji građani budu želeli da daju za vence, da uplate u dobrotvorne svrhe za završetak izgradnje hrama Svetog Save. Detaljnije o samoj sahrani i kako to izgleda u manastiru Rakovica pogledajte u prilogu koji sledi. Povorka sa posmrtnim ostacima patrijarha krenu.